Nemojte shvatiti mnogo šta ozbiljno iz te pesme, ali nosi jednu jako interesantnu poruku i savet. Kaže, ja sam ovde u Srbiji, a Srbija je na robiji. Sede Srbi u kafani, što ispijeni, što pijani. Srbi leže pokraj druma, iz glava im niče šuma. A iz svake srpske glave teku mutne tri morave. Srpskog vođu Karađorđa ubio je drugi vođa. Mesto gde je bilo klanje, Srbi zovu Radovanje. Ubijenom i ubici dignuti su spomenici, sad se svaki Srbin bije za dve svoje istorije. Hvala vam.